Manić Dragan, učenik generacije 1985. On je doktor tehničkih nauka u Švajcarskoj. Ne samo da ih je portretisao, već i danas pamti njihova imena i biografije. Prvi takav zapis, nekadašnji nastavnik likovnog Nikola Nikolić, napravio je 1966. godine. Ne seća se, kaže, u kom trenutku se rodila ideja, ali zna šta mu je bio motiv. Uvijek sam cenio uspešne ljude i volao sam te đake koji su prednjačili u svemu. I eto, ta diploma Vuk Karadžić je na neki način obeležila te vredne učenike. Za pola veka Nikolić je popunio 12 albuma u kojima se našlo 745 Vukovaca. Među njima je mnogo lekara, naučnika, inženjera, profesora, poput Suzane Manić. Nekada đak, a sada profesorka ove škole, sa nostalgijom se prisjeća dana kada je dobila portret i mesto u zbirci. Tada u tom trenutku to onako nije baš imalo, imalo je neki značaj, ali ne toliko, sad sam baš ponosna na sebe i lepo je videti posle toliko godina da je to zabeleženo. Školi u kojoj je radio 42 godine, osim ove dragocene zbirke, Nikolić je ostavio i mnogo slika i pisanih poruka, zbog čega njegove kolege imaju samo reči hvale. Tako da smo mi jedne godine uspeli da digitalizujemo ovu zbirku i mislim da smo ponosni na to jer je to veliki uspeh za našu školu. Ovu jedinstvenu zbirku imali su priliku da vide i pohvale Desanka Maksimović i Duško Radović, zbog čega je autor veoma ponosan, jer je, kaže, i on poput njih bio privilegovan da se druži sa uspešnim mladim ljudima. I na neki način da ih obavežem da taj svoj uspešan razvoj nastave. Iako zašao u devetu deceniju, Nikola Nikolić i dalje slika, druži se sa umetnicima, posećuje izložbe. Vedar duh i želja da ispiše još koju stranicu knjige uspešnih đaka ga ne napušta. Polako priprema materijal za sledeću generaciju Vukovaca.